Ovih dana u gotovo svim domaćinstvima uveliko se priprema zimnica. Prema rečima kupaca na Pirotskoj zelenoj pijaci, ponuda povrća i voća je bogata. U subotu da počnem da spremam ajvar, posle ću pekmez da napravim od šljiva, kasnije zna se turšiju i kupus na kraju, a i u zamrzivaču da stavim nešto. Tako od 5 do 10 dinara se kreću cene, one velike paprike i mesnatije su skuplje normalno. Paradajz baš nije nekog bolje kvaliteta, a paprika je dobra. Ima je dosta u izobilju. Nisam tog mišljenja da treba rano da se počne sa zime. Mislim da je dosta još rano, da su velike vrućine, treba malo se sačekati. Krajem septembra, početkom oktobra. Ja jedino, i evo sad tražim i nema tog paradajza. Znate, onaj šiljati tako ko male papričice. Njega stavljam tako celo. To je jedina zimnica i kupus. To je sve što ja stavim od zimnice. Pretpostavljam kvalitet cenama i kažem dajte mi od ovoga toliko i toliko, šta dugujem. Jer mi smo sami, nas dvoje. Ako dam 10 dinara više ili 20, neću da umrem zbog toga. Ja sam već u subotu pazario šta mi je trebalo. Malo paprike, malo paradajz, tako da ne stavljam mnogo, vrlo malo, tako da sam, dvoje smo, tako da ne trošimo mnogo, za jedno 10%, za razliku od prošle godine. Malo je skupio paprika, ali šta da se radi, mora da se troši, sad je sezona, važno da ima ponuda, da je dobra ponuda i to je najvažnije, tako da smo svi zadovoljni. Najviše se od povrća kupuje paprika, a od voća šljiva. Trgovci kažu da su cene po meri potrošača i da su zadovoljni prodajom. Cene se ne žale, ni mi se žalimo, ni kupci. Sve je dobro. Cene su dobre, 80 dinara, 100 dinara bio paradajz, 150, 120. Paprika 80 kilo. Paprika 9 dinara, 7. Paprika se više kupi. Sad baš. A i ovo se metilo manje. Cene su iste kao i prethodne godine. Nekoliko godine smo tu, kupci se ne žale, tako da imamo dosta mušterije. Solidne su cene, od 50 do 100 dinara. Od sve pomalo, tako da... Koliko je šargarepa? 70 dinara. Krastavac 60, ljute paprike. Isto može na kilogram, na komad i tako. Po kojoj ceni? Pa 5 dinara komad, 100 dinara kilo i tako. Znamo kad se najviše pazari, oko 15-20, kad je najviše ide zimnica. Iako je početak septembra, kupci očekuju da će prodaja biti povećana tokom jeseni. Na zelenoj pijaci, već sada po ceni od 500 dinara, mogu se naći domaći ajvar, marmelada i voćni sirup.